Novosadski parking servis u skorijoj budućnosti trebalo bi da bude smešten na jednom mestu, na svom prostoru koji će biti izgrađen na Mišeluku. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis osnovano je 2005. i od tada naplaćuje parkiranje u Novom Sadu, a još uvek nema svoju upravnu zgradu. Mi smo, jedan deo preduzeća je postanar, na tako kažem, a jedan deo preduzeća, gro preduzeća se nalazi u ulici Filipa Višnjića. U planu grada je da taj prostor gde mi inače i odnosimo automobile, gde nam je smeštena sva mehanizacija vezana i za zimsku službu, pauk vozila, dakle sve ono što nam omogućava neku operativnost, sve se nalazi na tom prostoru koji je negde predviđen da se na tom prostoru pravi jedan lep park i ja se nadam da će to tako i biti. Upravnu zgradu koja bi objedinila sve njihove službe, ovo preduzeće će u dogovoru sa gradom dobiti na Mišeluku, što će prema rečima Jeknića učiniti poslovanje parking servisa jeftinijim i operativnijim. Mi svakog dana funkcionišemo na relaciji centra grada, lokacija u Filipa Višnjića, što iziskuje i vreme i angažovanje ljudi, često sporost nekih procesa koji se dešavaju, a sve bi to moglo da bude mnogo bolje i mnogo brže i efikasnije i nadam se da će to tako i biti. Kompleks upravne zgrade sa radionicama, garažama, parkinzima, magacinima i pomoćnim objektima biće smešten na više hiljada kvadrata na prostoru pri kraju petlje na Mišeluku. Za idejni projekat izdvojeno je 3 miliona dinara, a rok za izradu projektne dokumentacije je 60 dana. Sada ćemo da vidimo kako će to da funkcioniše dalje i kojom brzinom. U svakom slučaju nekom narednom periodu, nekim narednim godinama, koje vreme ne znam tačno da vam kažem, bi trebalo da počnemo da gradimo i da izgradimo jedan prostor koji bi omogućio jedno normalno funkcionisanje jednog gradskog preduzeća koje nije baš jednostavno. Imamo i zimsku službu i pauk službu koja svakodnevno odnosi vozila iz prekršaja koje opet negde moraju da se smeste i tako dalje i tako dalje. Planirano je i da projekat parka koji bi trebalo da bude izgrađen u Filipa Višnjića na površini oko 4700 metara kvadratnih bude ustupljen gradu u nameri da, kako navode, pomognu u napređenju životnog ambijenta Novog Sada.